Ljudi moji, kakav je ovo vaka došao, pa sve otišlo na izvrat. Eno onaj Šemco Hamidov, a nije on jedini, ženio se mlad, u punoj snazi, a žena mu se na bakami utegne i ni sokak. Ode rad, on po kući po vazdan devera čeka kad će ona doći s posla. Jednom ušao u mene i ja ga onako pitam, šta radiš moj Šemco? Ma vala ništa moj zere, znaš kako je vazda po kući nakon posla, a ništa se ne vidi. Ne znam, rekao. Nije popio ni drugi filđan, veli, tjerajte me, sad će mi žena s posla, eno sam grah nastavio, mogao bi mi se prekuvat. Gledam ga ja onako, a u mene fata blehnula u njeg, zinula, ko da je šeitana, ale to su mu gledala. Nešto kontam i velim sam sebi. Uzeire, baš si ti sretan čovjek što si proživio u vremenu kad su muškarci bili muškarci, a žene samo žene. Ja, šta ćeš?